Dobro večer. Ćao, čao. Mi treba imamo kod fizijatra, ovaj nam je rekao da se ovdje ne ide. Na našu preventivu, samo ulaz do nas. Hvala. I vidiš, onda skoro su tako. Dađe, hvala. Ćao. Majko. Kartoteka, hvala. Viš ti. Gdje je to? Vamo. Fizikal. Fizikal. Znači tu smo bili 5 puta i 6 puta. Dobro večer. Mi kasnimo malo, jurili smo ulaz, nismo mogli da vas nađemo. Ne, treba da zakažemo valjda to. Zakazan, daj pregled. Sa šta imaš? Snimanje? Ne. Ne, ne snimanje. Jel imam IPC? IPC. Ja, stigao sad. Mati, aj sedemo vamo. Jel kuca ima neke moći? Jel ima neke moći? Nema, rekao da ne izisti ljubio. Hoće me pojede, ba. Marija, evo je, čapa me glavom. Ja. Mene gleda. Ješće.